Nedeljni horoskop od 27. februara do 5. marta 2023. godine. Ovan, posao. Kada je posao u pitanju, Ovan će ove nedelje biti zaista pun energije, vitalan, spreman na nove poduhvate, brz u komunikaciji i još brži u saradnji sa svojim kolegama, toliko da će imati utisak da prevazilazi i sam sebe. Ženskim ovnovima može da se dopadne, pa čak i da uđu u tajnu vezu sa kolegom sa posla, a muški ovnovi da padnu na šarm izuzetno poslovne jake dame koju upoznaju također preko posla. Ljubav. U ljubavi su ovnovi ove nedelje pomalo tajnoviti, kao da se zatvaraju u neki svoj svet i što za ovna nije karakteristično, počinju da razmišljaju da li su dovoljno dobri za potencijalnog partnera ili partnerku. Bez obzira na sve, u vazduhu se osjeća dolazak nekih čarobnih osjećanja, pa ovnovi koji su u vezi ili braku morali bi da obrate pažnju da ove, ali i sljedeće nedelje ne uđu u tajnu vezu, koja neće zadugo ostati tajna, a može da stvori tenziju u već postojećim odnosima, pa i neka previranja, svađe i razmirice. Zdravlje. Dobro zdravlje je ono što će ovnovima služiti ove nedelje, ali izuzetan oprez mora da se obrati na saobraćaj, kao i eventualne kvarove na automobilima, pa čak i ako ste pešak, obratite pažnju na svoje kretanje. Sve ostalo bi ove nedelje trebalo da bude više nego dobro što se tiče ovnova i njihovog zdravlja. Bik. Posao. I bik može malo da odahne ove nedelje, jer znamo kakve su ga nevolje mučile u prethodnom periodu. Smanjit će se tenzija u poslu, neće biti toliko nervoze, a bikovi će u velikoj meri biti okrenuti financijama, nekim nekretninama i bavljenjem oko toga. Opet mu se budi apetit da stiče, da uvećava svoja bogatstva, ali mora biti i oprezan jer mu mlađa muška osoba može biti prepreka ili neprijatnost, kako na poslu, tako i ostalim segmentima života. Ljubav. Kada je ljubav u pitanju, ovde bih ove nedelje može imati, bez obzira na sve preduslove za lepu ljubavnu priču, neke razmirice sa prijateljima, a ljubav se može pojaviti baš iz tog miljeja. Staro društvo, stari prijatelji i neko ko se ponovo vraća u vaš život, kao obećanje prave ljubavi. Iako će aspekti za ljubav, ne samo ove, već i iduće nedelje biti izrazito povoljni, ipak postoji ono nešto što neće štimati kod bikova. Čuvajte se da to obećanje velike i prave ljubavi ne postane samo jedan veliki mehur od sapunice, a da vi ubrzo zažalite zašto ste se uopšte i upuštali u tako nešto. Zdravlje. Bikovi mogu imati problem sa stomakom ove nedelje, pa bikovi povedite računa o tome šta jedete i koliko jedete. Nemojte preterivati ni u čemu, pa neće biti problema. Nesuglasice u kući i porodičnom okruženju također mogu biti izvor nervoze, a samim tim i bolova u želucu. Blizanci. Posao. Blizanci, ove nedelje vi krećete punom parom napred. Puni ste energije, niko ne može da vam stane na put, dobijate vetar u leđa od Marsa u vašem znaku i spremni ste za velike poduhvate. Retrogradni Merkur je dosta dugo negativno uticao na vas, ali sada to već zauzima neku drugu poziciju i na scenu stupate vi. Inovativni, komunikativni, pun jelana. Odličan poslovni period za vas. Ljubav. E, kada je ljubav u pitanju, tu je situacija nešto drugačija, odnosno Venera je u kvadratu sa vašim Suncem, a i tranzitnim Marsom, pa može dovesti do svađa sa partnerom, nekih nagomilanih problema koji su se gurali pod tepih, pa sada svakako izlaze na svetlost dana. Ipak, ništa nije toliko strašno, nekada je i bolje imati ovakve periode kada se neke stvari prosto rečeno pročišćavaju, da bi posle toga ipak bila uspostavljena harmonija. Blizanci koji su u stabilnim vezama ili braku imat će također manjih problema sa svojim partnerima, ali neće biti dugog veka, a razlog može biti to što se blizanci u ovom periodu zaista i previše okreću poslu, a partner se osjeća zapostavljeno. Zdravlje.
Blizanci, ove nedelje se čuvajte vaše brzine i neke nervoze koje vam može doneti Mars, pa obratite pažnju na nehotične padove, povrede također čuvajte disajne organe, može vas popasti neka alergija ili prehlada, ali sve to nije za zabrinutost. Malo pažnje i bit će sve u redu. Oprez u saobraćaju. Rak. Posao. Rak će ove nedelje biti sklon nekim tajnim potezima ili prosto rečeno imaće neke planove u poslu koje neće želeti da odmah otkriva svima, već će ih čuvati za sebe sve dok ne bude potpuno siguran da plan može da izvede uspešno i ažurno. Kao da postavlja temelj za nedelje i mjesece koji dolaze, a taj temelj će zaista biti jak i rakovima može u toku godine doneti veliki napredak. Moguće su ogovaranja u poslovnom okruženju što senzibilnog raka povređuje, ali svetu ne možete ugoditi, pa i vi to tako prihvatite rakovi. Ljubav. Ljubav je naklonjena rakovima ove nedelje, a možete je upoznati ako ste slobodni u nekoj biblioteci, na fakultetu, a osoba će biti duboko spiritualna i okrenuta svom unutrašnjem svetu. Moguće je čak i da je iz inostranstva ili bar da je svetski putnik. Rakovi koji su u braku ili stabilnim vezama moraju da obrate pažnju da ponekada neka lepa diskusija ili razgovor sa partnerom na temu filozofije, religije ili uopšte životnih stavova ili ubeđenja ne postane poprište verbalnog okršaja. Ipak, ljubav svima nama vlada u ovom periodu, pa je tako i kod rakova. Nema tog problema u ljubavi koji sada neće biti prevaziđen. Zdravlje. Rakovi, zdravlje je ove nedelje generalno dobro, ali se čuvajte više nekih strahova nego stvarnih problema. Mlađa osoba ili kućni ljubimac vam mogu zadavati glavobolju ovih dana. Čuvajte se kostobolje, vodite računa da se slučajno ne ušinete ili napravite neki nagli pokret koji vam kasnije može prouzrokovati bolove. Lav. Posao. I lavovima je ova nedelja izuzetno olakšana u odnosu na prethodne dane, Mars konačno izlazi iz znaka koji je bio nepovoljan po njih, pa će ih to u dobroj meri rasteretiti. Ono što lava može da muči u ovom periodu su novčani problemi, kao i poslovni saradnici, koji bi na poslu više da se druže, a manje da rade. Neko sa kim i poslovno sarađujete, ali vam istovremeno može biti i prijatelj u privatnom životu, može biti predmet polemike, pa čak vam se i otvoreno odjednom početi da suprotstavlja. Moguća su udvaranja na poslu ili bar tračevi o tome da se nekome na poslu dopadate, a to ne mora biti daleko od istine. Ljubav. Kada je ljubav u pitanju, već sam napomenula da je lavovima ove nedelje moguća ljubav u radnoj atmosferi, ali nije preporučljivo jer ne treba mešati posao i privatnost. Osvojit će vas osoba koja je u jednu ruku poslovna, odlučna, dinamična, a sa druge strane prosto neodoljiva i pleni šarmom i aurom koja je oko nje. Čak je i glas koji je prati veoma zanimljiv. Moguće je da se bavi i nekom umetnošću. Lavovi koji su u vezama ili braku, manje emocija na poslu, a više prema svom partneru i sve će biti u redu. U jednom momentu vam može zasmetati i što je partner previše okrenut poslu, ali sve se ubrzo vraća u normalnu. Pred vama je lep ljubavni period. Zdravlje. Lavovi, obratite pažnju na zadržavanje tečnosti u organizmu ove nedelje, a ono što se definitivno savjetuje da, iako vi zaista volite izlaske ove, kao i sljedeće nedelje, malo proredite izlaske i na svaki način izbjegavate klubove, restorane, kafiće, zagušljiva mjesta. Možete ugroziti svoje zdravlje, navući nepotrebnu prehladu, a to vam u ovom trenutku najmanje treba. Devica. Posao. Ova nedelja nosi malo tenzije kada su device u pitanju jer su sada one negde testirane i ubrzavane od strane pretpostavljenog ili posla samog da se obaveze završe, da se sve privede kraju i device će to na kraju i uspeti, ali uz veliku dozu napetosti i nervoze.
Mogući su problemi na poslu sa ženskom populacijom i nekom vrstom tajnih planova iza vaših leđa, što inače sumnjičave device ne vole. Smirite se, sve ćete odraditi u roku, spustite tenziju i bit će sve u redu. Ljubav. Device, za vas ovo može biti nedelja velikih preokreta na ljubavnom planu, kako dobrih tako i ne baš dobrih. Ili ćete se ludo zaljubiti, što je dobro ako ste sami, ali povedite računa da se iza maske nežne i suptilne osobe ne krije manipulator, ili ako ste u vezi ili braku, možete napraviti grešku time što ćete uploviti u tajnu ljubavnu vezu sa osobom koja vam u suštini ne odgovara. To će partner osjetiti i možete imati neprijatnosti koje se mogu provlačiti mjesecima, a mogu imati i dosta loš ishod po brak ili vezu. U ovom periodu se nikako ne preporučuje sedenje na dve stolice, jer će posle izvesnog vremena ipak biti otkriveno. Ako ste zauzeti, ova veza nema potreban kvalitet da bi zbog nje rušili nešto što ste dugo i strpljivo gradili. Zdravlje. Device, kao i svake nedelje, i ove se nastavlja upozorenje na alergije, viruse, prehlade, povedite računa o svom kretanju, ne idite na mesta grupnog okupljanja jer su tendencije da se prehladite i razbolite dosta jake. Posvetite se čitanju, probajte da se ove nedelje malo smirite, napeti ste, a to vas tera na pokret, što je u redu ako je u pitanju šetnja po prirodi, nekoj šumi ili izletištu. Vaga. Posao. Najveće diplomate zodijake također cvetaju ove nedelje, posao ide dobro, odnosi sa kolegama su dobri, ljubazni, umereni. Imate neke nove ideje i želite da otpočnete rad na nekom novom projektu i pravo je vreme za to. Počinjete malo da se interesujete i za strane jezike, vrlo je moguće da ove nedelje odlučite da učite neki strani jezik, bilo da je to za potrebe posla ili vaša lična želja. Neki polet dobijate za filozofiju, knjige, izučavanje stranih zemalja. Ljubav. Kada se o ljubavi radi, ova nedelja može biti jako čudna jer vam donosi neku osobu na poslu koja će zavisiti od vas ili vam tražiti neku uslugu i time vam skrenuti pažnju na sebe. U prvi mah vam se može učiniti i ne tako privlačna, da bi se u narednom periodu, ako ste sami, to pretvorilo u pravu ljubav koja se može krunisati i brakom u nekom periodu. Ako ste zauzeti, partner će se baviti svim i svačim, sem vama, što vas može iziritirati i izazvati svađu u jednom momentu. Imate utisak da partner nešto krije od vas i to vas jako kopka, a ne možete još uvek da shvatite o čemu se radi. Verovatno nije ništa ozbiljno, ali je i moguće da mu neko iz svakodnevnog okruženja, a to niste vi, polako uzima pažnju i vas stavlja na drugo mesto. Zdravlje. Vage, zdravlje bi trebalo da je odlično ove nedelje, nemate razloga za sekiraciju ni brigu. Samo je potrebno da održavate već dobro i harmonično stanje tela i duha i sve je pod kontrolom. Problemi sa disajnim organima mogu biti manji problem. Škorpija. Posao. Škorpije, kada je posao u pitanju, vi ste negde ni na nebu, ni na zemlji, ali svakako daleko bolje nego prošlih nedelja. Mnogo je manje stresa, napora, pa vas to i polako tera na razmišljanje šta bi vi mogli da učinite da pospešite svoj posao. Iskoristite ovu nedelju da sve lepo isplanirate, napunite baterije i onda krenite u pravu ofanzivu kada je posao u pitanju. Ljubav. Škorpije, ljubav na pomolu, i to velika, prava, duboka, ona ljubav koju kao da ste čekali celog života. Ako i ne dođe do pravog zaljubljivanja, vi sami ćete biti u nekom zaljubljenom raspoloženju, mislit ćete o ljubavi, možda se čak i prisjećati nekih starih. U svakom slučaju, jako lep i romantičan period je pred vama. Ako ste zauzeti, svideće vam se veoma mistična i zatvorena osoba, koja zaista može ukrasti vaše srce, ali obratite pažnju, jer zbog ovakve ljubavi može i da se završi brak, kao i dugotrajna veza.
Ako vam je stalo do već postojećeg odnosa u širokom luku, zaobilazite romantične susrete. Zdravlje. Kada je zdravlje u pitanju, Škorpije je zaista teško slomiti, pa je tako i ove nedelje. Umor, stres od prethodnog perioda sada stiže Škorpije, ali se one odupiru tome i to veoma uspešno. Više šetajte pored vode, to vam se konstantno preporučuje. Voda ima moć iscjeljenja kada ste vi u pitanju, pa poslušajte ovaj savjet. Strelac. Posao. Ova nedelja može biti malo nervoznija u poslu kada je strelac u pitanju, jer će se dovesti u pitanje njegov rad, i to na otvoren način. Moguće su konfrontacije na poslu i neka neprijatna atmosfera koja će na svu sreću kratko potrajati. Imaćete utisak da bi svi hteli u ovom trenutku da vam nešto zamere, što vam teško pada. Ako na umu imate neki novi poslovni poduhvat, dobro razmislite o tome da kasnije ne bi upali u financijske probleme. Ljubav. I u ljubavi je ova nedelja puna razmirica, stresa, čini se da iz sitnice počinje krupna svađa. Jedino što je u svemu ovome dobro je da neće dugo potrajati, ali gledajte, koliko je do vas, da izbjegavate ovakve situacije, jer će ostaviti gorak ukus u ustima i kasnije vam se može prosto usaditi u podsvest toliko da neke reči koje budete razmenili sa partnerom nećete moći da izbacite iz glave. Partner može biti i pomalo verbalno agresivan ove nedelje. Ako ste slobodni, bolje je da taj status zadržite do nekog boljeg perioda, velike su šanse da osoba koja vam se dopada nije ono za što se izdaje. Zdravlje. Od svih ovih stresova koje možete imati ove nedelje, mogući su problemi sa visokim krvnim pritiskom, pa povedite računa da se ne nervirate previše. Kardiovaskularni sistem može biti opterećen, kao i povećanje apetita. Strelci, budite optimisti i vedre naravi kao i uvek, i ova nedelja će proći. Jarac. Posao. Jarčevima će ovo biti prilično neutralna nedelja na poslu. Nema nekih većih događaja, ni većih pomeranja, jedino što može biti iritantno za jarčeve je to što se neki događaj na poslovnom planu ili sastanak gde treba utanačiti neki plan stalno odgađa, ali je u principu situacija vrlo mirna. Jarac još iz prethodnog perioda nosi dobru pokretačku i radnu energiju, tako da u poslu neće biti ni briga ni problema. Ljubav. Jarčevi ove nedelje mogu naći svoju srodnu dušu na nekom kraćem putovanju ili seminaru, pa možda čak i među kolegama. Međutim, svemu će prići sa velikom dozom opreza, što i nije toliko loše, jer ovu osobu koja se pojavljuje, a koja pleni svojim šarmom, ipak treba proveriti kroz vreme. U svakom slučaju, bit će dobro raspoloženi, pa ako se ljubavi ne pojavi, bit će veseli, druželjubivi, želeće i oni da se po prvi put možda prepuste osjećanjima otvoreno, bez zadrške, ali će ih njihova oprezna priroda ipak usporiti u tome. Jarčevi koji su zauzeti mogu preko neke društvene mreže ili kroz dopisivanje biti zainteresovani za jednu osobu, ali će partner to osjetiti i sprečiti na vreme. I bit će u pravu. Zdravlje. Jarčevi, vi ste čeličnog zdravlja, ali i ove nedelje važi i na snazi je upozorenje na kostobulju, probleme sa zubima, nehotične povrede ili udarce. Malo više koncentracije, uzimajte vitamine, jer koliko god otporni bili i vama je nekada potrebno da se malo okrepite dodatkom vitamina. Vodolija. Posao. Vodolije, i vama ove nedelje stiže olakšanje u vidu Marsa u prijateljskom znaku blizanaca, pa tenzija na radnom mestu polako počinje da pada, a vi postajete daleko konstruktivniji i radno raspoloženi. Ukoliko je u prethodnom periodu bilo sukoba sa kolegama, što je veoma moguće, sada se sve smiruje polako i sve dolazi na svoje mesto. Uključite se sada u timski rad, to je preporuka koja će vam mnogo pomoći ove nedelje, jer će kolege biti voljne da sarađuju sa vama i time ćete primiti veliku količinu pozitivne energije.
Iako ste individualac, ove nedelje, kao i nedelje koje dolaze, budite timski igrač. Ljubav. Što se ljubavi tiče, Vodolije nisu u nekom raspoloženju za ljubav ove nedelje, što je i razumljivo, nakon svog stresa i tenzije koju su prošle. Više će želeti da se povuku u svoj dom, da se malo osame, da razmisle o svemu, a ljubav, ako dođe, dobrodošla, ali je Vodolija ove nedelje sigurno neće tražiti ove nedelje. Okrenutost porodici i starim prijateljima je naglašena kod Vodolija ove nedelje, tako da šanse za novu ljubav svakako postoje, ali su misli na nekoj drugoj strani. Ka porodici, stabilnosti, mogućoj kupovini neke nekretnine. Zauzete Vodolije svoje ljubavne dane ove nedelje provodit će mirno. Zdravlje. Konačno i na zdravstvenom planu da se malo odahne. Ali Vodolije nema opuštanja, jer može doći do prehlada i virusa i ove nedelje, pa nastavite sa režimom zdrave ishrane, vitamina, šetnje i čitanja. I smanjite cigarete ako je ikako moguće. Zaista ste preterali. Ribe. Posao. Ovo je za ribe jedan krajnje pozitivan period. Sunce je u njihovom znaku, kao i Venera, i uskoro će se udružiti sa Neptunom, prirodnim vladarom riba. Međutim, kada je posao u pitanju, može doći do neke vrste ulenjenosti kod riba, što će zasmetati mnogima, a naročito kolegama koji neće biti voljni da odrađuju posao umjesto njih. Ribe, savladajte vaš poriv za uživanjem i sanjarenjem ove nedelje i kada ste na poslu budite skoncentrisani na rad, da ne biste dolazili u sukob sa okolinom. Ovo jeste vaš mjesec, ali imajte obzira i prema drugima. Ljubav. Ribe će se definitivno zaljubiti u ovom periodu, a i same blistaju, pune su ljubavi, romantike, saosećanja, prosto i da nema ljubavi na vidiku, žele da se zaljube. Ali ta ljubav ipak dolazi sama po sebi i to je zaista prava ljubav, zbog koje možete u nekom periodu uploviti u bračne vode. Zauzete ribe i one u braku će imati divan period ispred njih, pun razumevanja i bez reči, a može se obnoviti i stari plamen. Postoji također mogućnost tajne veze, ali je ona dosta mala. Ova i naredna nedelja su nedelje strasti, ljubavi i zaljubljivanja za ribe. Zdravlje. Zdravlje može biti problematično ribama ove nedelje i kvariti sve ove divne stvari koje im se dešavaju na ljubavnom polju. Obratite pažnju na ruke i noge, prste, mišiće, ali i viruse. Nemojte previše posjećivati mjesta koja su prepuna ljudi i izbjegavajte konzumaciju alkohola koliko god je to moguće. Opijenost ljubavlju bi trebala da vam je dovoljna u ovim danima.